Nekada su za život bili dovoljni voda, vazduh i hrana. Danas, voda, vazduh i hrana ne samo da su dovoljni za život, nego su dovoljni i za smrt. Da je hrana koju uzimamo sasvim prirodna, svedoče najnovija dostignuća hemijske industrije. U kafanama se već umesto jelovnika na stolovima nalazi Mendeljejev periodni sistem elemenata. Nekada su najveće nalazišta arsena bila u zemlji. Danas najveće nalazišta arsena leže u životnim namirnicama. Pored toga, tu su još i bogata nalazišta mišomora, cijankalija i žive sode. Razlika između upotrebe hrane i bojnih otrova je u tome što je upotreba bojnih otrova zabranjena međudržavnim ugovorima. Nedavno nam je na TV prikazano meso koje nam se prodaje. Iako je emisija bila u koloru, meso je bilo crno-belo. Pored takvog mesa i najveći strvinari bi postali vegetarijanci, iako se zna da smo i u žitaricama, voću i povrću već prilično uprskali. Najduže žive oni ljudi koji štrajkuju glađu. Najbolje se hrane oni gurmani koji se hrane pomoću infuzije. Radnička klasa svoj najveći deo zarade troši za ishranu. Verujem da to čini svesno da bi sebi prekratila muke. Nedavno jednog našeg zemljaka uhvatio ljudožder. Zemljak nam se srećno vratio, a ljudoždera i danas oplakuje njegovo pleme. Ujed je bio smrtonosan.